Završni račun budžeta, mislim da je to jedan ovako značajni tačak da se razjasni, objasni šta smo to radili, kako smo to radili i tako dalje. Mada smo sve rekli samim tim što je to završni račun i on je predat i usvojen i prošao je sve kontrole i tako dalje. Nema nekih zamjerki, znači sve je u redu, tako da, ali ipak treba da i javnost, a i sami odbornici da se upoznaju sa tim. I ima ta uvek najmožda značajnija i najinteresantnija i za odbornike i za građane, to je taj rebalans budžeta, gde ili raspodela sredstava, da li raspodela možda bude preraspodela iz, sa jedne pozicije na drugu poziciju, ali opet se zove i rebalans i u tome delu. Tako da, ako najlepše i najbolje uvek kad ima dovoljan broj sredstava i slobodnih sredstava, koji se mogu opredeliti za nešto novo ili za nešto nedovršeno ili nešto što bi neki, da kažem, građanin želeo da se nešto uradi i tako dalje, znači nekih, na osnovu nekih inicijativa. Znači, to su po meni jedno od najznačajnijih tačaka i najinteresantnije i za građane i za ove same odbornike. Zatim, isto i ova četvrta tačka je plan detaljne regulacije Pirot centar. Pirot je već godinama to radi, deo po deo reguliše te planove i obrađuje i prezentuje i odbornicima i građanima i odnosno to je bilo na javni uvod, komentari su bili i tako dalje. Šta je to i gde je to moguće nešto graditi, raditi, šta je dozvoljeno, šta nije, spratnosti, oblici i tako dalje i tako dalje. Ulica možda gde će biti, gde neće biti i tako dalje. Znači, to je jedan plan koji se donosi sad za okvir centra. To je, znači, nije to samo strogi centar, ali to je malo širi pojas. Međutim, bitno je da se uradi, da i neki budući investitori i građani znaju gde šta se može raditi i gde tim je planom sve obuhvaćeno. Da odluku o izradi plana detaljne regulacije poslovna infrastruktura ili logistički centar se radi oko slobodne zone, odnosno u delu gde su najviše firmi prema Tigru i iznad, ispod, da kažem, Tigra, želja da se napravi jedan logistički centar koji bi bio povezan sa industrijskom zonom kompletno. Tu postoji već neka određena infrastruktura koja možda treba se nešto doradi, ali bi bilo vrlo značajno da i za Tigar TS, za Tigar AD i sve one korisnike i u zoni i uopšte u tom prostoru celome. Znači, sad je jedan planski dokument koji bi stvorio uslove za zemljište, za opšte investiciju. To nije mala investicija, to je investicija sigurno desetinu 15 miliona evra. I gde bi se taj, na osnovu tog uslova, stvorili uslovi da mi možemo da konkurišemo kod raznih, gde bi mogli da ostvarimo i dobijemo ta sredstva. Odluku o utvrđivanju radnog vremena u trgovini, smatra se da kiosci koji radili su do sada, oni su podneli neke zahteve da produže neko radno vreme i bit će im nešto omogućeno to neko radno vreme u produžetku, ne previše, ali mislim da je to negde do 12 sati ili pola 12, 12, ne znam, nije uveče, gde će biti omogućeno, posle toga normalno se zatvaraju i moraju da poštuju odluku koja se donese. Radio bazne stanice, isto je jedna interesantna tačka, ako ste pratili nekada i pre nekoliko godina, imalo je pitanje baznih stanica, pa smo raspravljali da li može biti na soliteru ili negde određena bazna stanica sa nekom određenom snagom koja je malo veća, koja bi pokrivala, ne znam, nija veći deo teritorije opštine ili grada. Sad je to malo drugačije regulisano, da se mogu instalirati na raznim mestima te bazne stanice sa nešto manjom snagom od one koja je bila nekada predviđena, a da u okviru škola, u zonama škola, to uopšte ne može da se postavlja. Znači, ta odluka na neki način će sad biti preformulisana i drugačije će biti u odnosu na ono nekada što smo imali.